i demon. Aleluja. Zdravo, Maro. Ja se smrzo nešto danas, tako da džuskam da se ugrem. Zdravo, Zlatice. Pravimo nešto mnogo lepo. Šta? Slatke zapečene palačinke sa jabukom i svašta od ovoga što ima. Vidi, ti najviše ovo voliš kad ima puno sastojaka, jel da? Preza, zato si ti nama spremala malo prije palačinke. O da, to je. Imala sam nekih viškova pa sam to dala, a ovo ostaje. Jedan recept mnogo lep. Kasnije ću više o tom receptu. Šta sam htjela? Krem sir. 250 grama u jednu duboku vanglu. Jedno jaje. Samo jedno za sada. Sto grama šećera. 20 grama vanilin šećera, odnosno dve kesice. Kratko ćemo da umutimo mikserom. Privremeno stavimo, ovo nije sve. Slatka pavlaka od koje pravite šlag. 200 grama, 100 grama sipamo sada ovde. Dakle, polovina. 100 grama ovde. Muškatni orah. Malo ga narendajte. Da, onako, fantastično jednu aromu. I slatkim i slanim jelima. Jedna velika kašika cimeta, odnosno 2 grama. Ukoliko ne volite cimet, možete da preskočite. Ja volim cimet. Znam, mi generalno svi u kući obožavamo cimet. I limun. Hoću sad malo da izmaknem. Sveža kora, rendana kora, svežeg limuna. Još malo kratko mikser. Trum, trum. Završavamo sa mikserom za sada. Prelazim na jabuke. Ovo je malo falilo. Nisam žangler. Ne ide mi. 200 grama jabuka. Evo, stabilne su. Stabilne su. 200 grama jabuka. Ili 2. Ne, 200. Ne. Greška. Oko 350 grama. Dve jabuke. To sam htjela da kažem. Dve jabuke, dakle. Sve jedno. Nebitna je gramaža. Dve jabuke su sasvim okej. Okay. Ljuštimo pa rendamo. Završena jabuka, ja izjumala ne reče jabuka. 50 grama suvog grožđa. I sada ćemo sve ovo lepo da promešamo. Da sjedinimo. Ručno da sjedinimo, što bi ja rekla. Napravimo jednaku smesu. Ovo je fil za... palačinke. Za palačinke. I njega ću sad malo da izmaknem sa strane. Sljedeća stvar, daska za sečenje, jedan pleh, znaš li čiji je, moja omiljenog brenda, mua. Gledaj šta ćemo da radimo, palačinke, ovdje ima 12 komada palačinke, evo ih ovdje, brojala sam 4 puta, 12 komada palačinke koje ćemo malkice da prekrojimo, odnosno, ovo sam namjerno stavila kao primjer, gledaj, pa ću ih sve zasjeći. U principu ovo ne morate da radite, ali ja sam nekako... Marina, ti sečeš po šerpi, jel? Ne, ja sam vrlo pažljiva. Ovo će biti granični, gledaj sad ovo. Vraćam pleh ovamo. Uzimam palačinke. I sada da bismo to malo, jel te, ubrzali. Sad ćemo lepo sve da ih... Ovo u principu ne morate da radite, ali ja volim ravne ivice i iz tog razloga ću da skratim. Sad mi je jasno što ti radiš, Maro. Jeste, skidamo. Da. Ne mora ovo da bude hirurški precizno, zaista. Jedna što? Strana. I, gdje mi je ovo? Evo je ovdje. Druga strana.
Manji ple, 18 sa 30. 30. Malo zejtina, da podmažemo. Malo pitisam. Uzimamo palačinke. Jedna. Na drugu stranu druga. Po dve, tri kašike fila stavljajte. Oko ima 12 palačinki, znači to je 6 onih. Po dve na svaku stranu, znači 6 nivoa. Ovaj fil treba da bude dovoljan za 6 spratova. Dalje idemo. Ponavljamo postupak dok ne potrošimo sav materijal. Završavamo sa palačinkama na poslednjem spratu. I uvijek po dvije stavljaš ovako, ovaj, ja? Uvijek po dvije ide. E sada, vi možete svaki drugi red malo da sabijete ovako, da se ne bi buđilo ovde na sredini gde je preklop. Ovde se one preklapaju. E sada, ne bismo baš i to sekli, da ne bismo jel, baš puno imali viškova. E, ovako od prilike. Jedan deo sabijte, pa drugi. Pa onda svaki drugi sprat, igrajte se onako, pravite ravnu liniju. Poslednji sprat. Sedmi sprati, mrak u stanu. I evo završavamo. Wow, Maro. Palimo, uključujemo rernu. Pališ je? Se ikada odbići od paljenja rerne. Hoćeš li da je pališ? Uključivanje. Gornji donji grejač. Ono je omiljeni. I 200 stepeni. Mi poslednjom... Ne, 1, 2, 3, na poslednjoj smo fazi. U poslednjoj smo fazi. Hoće li Marina? Danas mi ne ide. Nikako. Može isto ova vangla u kojoj smo mutili malo pre. Ona je ostatak pavlake. 100 grama. 100 grama. Jedno jaje. I 20 grama šećera. Nema potrebe zaista više. Cukra. Cukra. Ajmo onaj isti mikser malo pre da umutimo ovo kratko. Vraćamo palačinke. Vrćeš. Viljuška jedna. Boc. Boc. Izbockajte sa svih strana onako. Malkice. A što to bockaš? Budite nežni da bi ovaj prelep koji ćemo ići preko mogao lepo da uđe u sve spratove. Nivoje. Ovo je sasvim ok. Prelijte ovo. Malkice ga razmažite. Gde treba da se doda. Da, ovo je to o čemu si pričala, ta. Da, da. Ali dobro, sad kad se zapeče, ovo sam ja još izravnjala, inače da nisam ravnjala, to bi ovako bilo, kopire, potrougao bi bilo. Ne diram ga. Više. Malo ovako, slobodno sa strane zađite. Ne diram ga više. Ide u rernu. Tu smo, tu smo. Ja ih malo, znaš, ljuljam onako sa svih strana. Dok ne dobije jednaku boju. 20 do 30 minuta, zavisno se od jačine vaše rerne. Dok se ne uhvati lepa korica pod uskom, u površini. Halo. Tri minuta kasnije. Čekamo da se dobro ohladi, da bismo ga lepo, onako, na lepe pravilne komade isekli. I to je to.